Ovo je naše dnevno mjerenje. Samo ja. Emily. Komentari publike. Pripreme su u toku. Ja sam vaš vodič večeras. Ha, čao. Mamele. Ja pa sam snio tabu. Sada ja. Ali uz tišina počinje. Mislim, gospođo, morate mi nabiti lijek. Neku vašu mladu, učinu da gospođo, molim vas.
Ja bih rješenje za sve vaše probleme. To je misterija moje tajne. Pa pomozite mi. Jedan tajni sastoj koji se nalazi oko ove gdje moram se biti nikom preneti. I drugi ljudi treba da dođu, ja treba od nečeg da živim. Tačno po ukusima, okus po okuće, pokus do lepo, vidite da budete lepo. Vaš prosta. Ona je suva, ošačena. Ali zato imam još jedan tajni sastoj, tako nešto. Pogledajte moj kosu. Ona je divna, čaravajuća. Pipnite samo da vidite. Da dobro mi će da pije. Samo ti ovo još jedan kosu. A ovo vam je moj bankovni račun. Hrabno, da ću vam ili oni ako trebate, samo se na kojem vrati kao ste bili. Sam mogla da se vrati, ne? Dragi naši gledalci, dobrodošli nazad u emisiju. Primetili smo gospođo Amelita da su ljudi na ulici ne samo zdraviji, već čistiji njihovo odreće, čistije i svežiji su. A njihovo namještaj? Šta je uzrok to? Klin se klina miskija. Meni je svežijska moć donela mast, ja sam mašću otklonila mast, ja sam stvorila domaći sapun. Ljudi slični meni. I vaši problemi su nestali i su rješeni. Pa gospođo, nama je stiglo jedno milion mailova sa pitanjem kako ste zapravo vi. Vi se predstavljate kao Amelita, prava, kao proročica, doktorka, ali niko ne zna ko ste zapravo vi. U tajne krijete, kako vaša magija zapravo rade. Amelita, Defenolita, Esterita, Hipotita. Doktor, magister prirodnih nauka. Kažem magija. Rešenje se krije u jednoj veoma proste reči. Misterija, jedna reč, šest slova. Jedna prirodna nauka, sve moguće rešenje, jedna hemija. Naša moć. I rešenje problema. Jer hemija je život, život je hemija. Hvala vam. Sve vaše probleme, tako da na sve tretmane koje sam potrebno doćete kod mene obavezno. Ali imate neke sve? Ja bacam crvečini. Ja otklanjam crvečini. Moja magija utiče na vas. I ako želite budete lepi dođete, inače crni oblak će pasti nad vašim glavama. Amelita, Defenolita, upamtite. Bravo! Bogati za jedan jezik još, znanje nam se sija kao zlatni groš. Molekulske formule ne govore baš ništa, a strukturne kriju sa znanja prisla. Hemijski elemente savladao smo vešto, ali nam reakcije opet idu teško. Amid, amid, steroidi, teška su imena, ali usavam ih lako kar sam zaljubljena. Znamo zašto nešto valja ili ne valja i koji je put do našeg zdravlja. Čizburgere, hamburgere, jedem uvek leti, a za moje zdravlje oni su baš četni. Kroz eksperimente razne čude stvorit ćemo lako, zato sva deca hemiju vole jako. Šećere da jedu, deca uvek su za. Porodicu čine glukoza, fruktoza, saharoza. Ženskih čarapa problema je čest, zato je izmišljen najlon 6-6. Da učim nove stvari, mnogo volim ja, to mi omogućava majka hemija. Hemija je život i život je hemija.